prvi put došli u kontakt sa rekli smo malo čas, dakle, to je bio božestik, tako? Tako je. Nehotice ste došli u kontakt sa službom. Pa, posle Mažestika, kažem vam, preko Juse Bulića, koji mi je predložio da ima neki terorista. Dobro, dobro to, ali ne, samo se vratimo na Mažestik. Vi ste, ne znajući, evo sada mi je Boža rekao, tu polegli, da tako kažem, i neke agente DB-a. Pa, legli su i policajci iz državne bezbednosti, iz kriminalci, i obični ljudi, i zubari, i Mija Gavran, i stotinu ljudi koji su eminentni bili tada. Evo kako je bilo to kod nas, Kristijane, da bi znao. Ujutru nakon incidenta, dakle, ne znam da li javno zna, on je, tako, ti si ušao u Mažestik, zveknuo, ona i lego, lezite svi na zemlju. I tu su polegali... A ko je tu meta, Kristijane? A niko nije... Slavko Mijović je bio meta. Mi nismo znali za to. Oni nismo znali da je bio Slavko Mijović. Da, to nismo znali. Ja sam osuđen na paštetu. Znači, da napravi od mene paštetu. Ja sam rekao, sad mogu da bežem i da ispadnem P, ili da uzvratimo još jače. Jer je ranjen Slavko Mijović kao takozvani neki peti čovek policije, opasan čovek i tako dalje. I samo bila je fama. Jer mi smo mislili da smo nekog običnog srednjeg lokalnog mangupa upucali ispred Luva i to će, kao i obično, u to vreme smo upucavali po 5-6 ljudi ono za vikend, samo, znate, ono, šta me gledaš, kako je, šta, pucate mu nogu, ono, čopavi malo, onda se nađemo posle 5 dana u kafiću, e, nemoj da se svađamo, ili on uzvrati nama, onda od nas neko očopa i tako je bilo vreme, znate, eto, to što vi spominjete, te takozvane 90-te, mislim, mi smo... Ja sam više momak 80-ih nego 90-ih. A šta je, samo da damo Boži, šta je bilo to jutro? Vidi, on je izveo tu operaciju, jutro je došla informacija do mene, ne znam, možda je došao i Biža i neko, svi su ispričali. Znam da su imali jednu njegovu ovakvu malu sličicu, neku detinju, ne iz osnovne škole, u ličku sličicu, i svi su pričali da se krije u malom ili u velikom okru lugu, ne znam gde. Je se krije tamo? U Boleću. E, tako. Ne, kažu u nekoj štalije, znamo mi. Ali šta je poenta? Poenta je da je pola mog nekog drugog sprata, ljudi koji su radi u Interpolu i tako dalje, bilo tu i leže, ali mi smo i se valjali od smeha. Ali moram da priznam. U Mažestiku su bili. Da, svi su bili, to je bilo najveće tada mesto gde su se svi okupljali. Pola policije tamo uvek bilo. Niko nije smeo se suprotstaviti Kristijanu? Pa niko, kaki legli tamo, što kaže oni, i čutali ko veleo. Ali šta je za mene bilo jako interesantno? Ja sam bio lovac na talente za operacije. Meni je žao što on meni tada izbegao. Ja da sam njega tada ulovio, da ga nađem, ja bi njega vrbovao da radi za operacije prave narode. Odjednom je rečeno, nema Nesto Kristijan. I više on nije bio, više nije nam bio u dome. Evo priznajem. Priznajem da ja sam ovake oči otvorio, to je za mene. Ja bi uživao da mu dam zadatak da ode u neku nemačku kafanu, recimo, gde se skupljaju ujaci i da tako uđe i da izvekne. 2-3 metka, ništa da ne ubija, nego da popali. Ja znam kakve su to kukavice, a o tome bi posle pričala cela Nemačka. Međutim, izbego mi je, nestao je iz našeg videa i više, dok sam ja bio u službi, nisam mogao da stupim u kontakt. Ja sam, dakle, to radio.